Ovog vikenda će gradski trg u Staroj Pazovi biti pretvoren u bioskop. Besplatan bioskop na otvorenom otvorit će film Mali šef, a više detalja reći će nam direktor Centra za kulturu Stara Pazova, Vladimir Kerkez. Šta je to pripremljeno u okviru letnjeg bioskopa? Pa s obzirom na ove vrućine na koje smo, evo, možda neko navikao, neko ne, odlučili smo se da izmestimo deo programa koji se inače redovno održava u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. U ovom slučaju, znači, to su bioskopske projekcije i da probamo ono što se već u nekim gradovima, naravno, u poslednjih par godina organizuje, da i na našem trgu u Staroj Pazovi organizujemo letnje projekcije. Za početak, evo to, vidjet ćemo kako će sve da izgleda. Ako bude se pokazalo da interesovanje postoji, možda ćemo to i u nekako češće praviti. Za sada, ovaj prvi vikend koji dolazi, znači u petak i u subotu, od 21 i od 23 časa, od 21 čas, znači moramo sačekati da padne noć da bi se to lepo videlo. Biće montirano veliko platno na trgu, ispred onoga amfiteatra gde ljudi mogu da sednu, jel te, da pogledaju to sve. Za najmlađe u 21 čas, za one što starije ili one starije u 23 časa. Opredelili smo se da tu budu hit filmovi, kao što su već rekli, Mali šef, Grozanija, Paklene ulice, Dunkirk. Znači, to su neki od novih naslova, aktuelnih hit filmova. Znači, ne prikazujemo tek tako da bi nešto prikazali, nego smo se to potrudili u saradnji sa distributerima s kojima već radimo kod nas, da obezbedimo te filmove i eto da upriličimo da te neke letnje večeri možda malo lakše padnu našim sugrađanima. Nastavlja i ciklus dokumentarnog filma? Tako je. Ono što je već redovan repertoar u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi, takođe od petka ima ciklus dokumentarnog filma. Naši sugrađani koji su imali prilike da to gledaju, znaju o čemu se radi. Ja ih pozivam da dođu i da pogledaju nastavak tog ciklusa. Vrlo interesantni filmovi, pokazalo se da ima interesovanja, pa smo se naravno odlučili da to nastavimo. To je bilo i prošle godine. Već je bio jedan ciklus koji je prošao ove godine. Znači, nastavljamo sa tim i to je nešto što će se sigurno i u budućnosti nastaviti. Sledi još i nekoliko predstava za decu. Tako je, tako je. Ono što je već opredeljenje Centra za kulturu u poslednjih nekoliko sezona, da ako već nemamo dovoljno sredstava i mogućnosti za neke spektakularnije programe koje će okupiti veliki broj ljudi, da bar naši najmlađi sugrađani ne osete neki nedostatak programa za njih, tako da redovno za njih organizujemo dečije predstave poslednje dve nedelje u avgustu, prilike kad su, pretpostavljam, već većina se vratila sa godišnjih odmora, imaće prilike da pogledaju najnovije naslove pozorišnih predstava na već ustaljenim mestima i to naravno na teritoriji cele opštine Stara Pazova. A što se tiče letnjeg bioskopa, bioskopa na otvorenom, osim ovog vikenda, da li će uslediti još neke projekcije? Pa upravo to je ono što sad kao neki mali test radimo. Ukoliko se pokaže da interesovanje postoji i da ljudi žele da, eto, na otvorenom imaju prilike da pogledaju hitove, nikakav problem, odnosno najmanji je problem da im to upriličimo još neki put, bar dok je lepo vreme. Hvala vam. Dakle, ako volite filmove, da li animirane ili igrane, Mali šef, Paklene ulice, Grozan ja i Dunkirk, naslovi su koji vas već ovog vikenda u petak i subotu očekuju na bioskopu pod zvezdama na gradskom trgu u Staroj Pazovi.